Več se zabavljamo. Sada da. Evo grize. Wow, mama! O ne, moj najbolji štap! A? Ne gušite me. Molim, pa gušenje je dobro za... Gušenje zapravo nije dobro ni za što. Mislim da je jedina situacija u kojoj dečka smiješ dirati kad ga tapšaš po leđima. Hej, koga vragovi? Još jednom. Dušo, doma sam! Liza Simpson predstavlja Iritantna istina. Na prekretnici smo, ljudi. Ako nešto ne poduzmemo... Oprostite, izgubila sam se. Mili divan. Prihvaćeno. Okej, ovo je bit svega. Ako se odmah ne promijenimo, zagađenje jezera bit će na ovoj razini. Pa to nije loše. Ne, Liz se zaglavio. Hvaća li itko o čemu govorim? Kvragu, da. Trebamo neki novi lift. Svi za novi električni lift glasajte da... Ne! Naše jezero je na ovakav komadić smeća od katastrofe. I usput, u čašu sam vam ulila našu zagrađenu jezersku vodu. Zbog ovog bismo trebali mrziti djecu. Ljudi, ovo je ozbiljno. Dosta je smeća u jezeru. Trenutno proglašavam izvanredno stanje. Šifra crno. Crno? To je najgora boja koja postoji. Bez uvrede, Karl. To često čujem. Springfield se čisti! Nasilno dijete gljavi grad! Pardon, pardon, nema odlaganja u jezero. Dobro, onda ću svoje granje baciti u drobilicu za automobile. Šefe, mislim da je u tome bilo truplo. To sam i ja mislio dok nije rekao da je unutra granje. Ti moraš naučiti slušati. A sada da provjerimo je li brana otporna na idiote. Klitus? Tako sam. Pokušaj ne...